Smrdljivi talas. Dobro, Biker. Možemo li da ponovimo tvoj akvajet? Idemo na 3, 2, 1. Vif, ne ometaj Bikera. Teško mu je da trenira. Znaš šta, Trixie? Mislim da bi Vif morao malo da trenira. Znam, samo što... Možda kasnije, kad budemo lepo na otvorenom prostoru. Kako odvratno. Dakle, Biker, želim da se sada setiš svih onih sjajnih puta kada si se transformisao i sredio sve oko tebe. Bio si sjajan u borbi protiv zloduha i slagova. Pronto bi spalili do pepela barem 17 puta do sada da nije bilo tebe. A pod vodom, nijedan ti slag tamo nije bio ravan. Razneo si ceo rudnik mračne vode u jednom udaru. Zdravo još jednom! Znaš, nisu mogli ovako brzo da nas pronađu bez nečije pomoći. Ali čije? Nikoga nismo videli. Kako god, nadajmo se da će sve ovo treniranje da se isplati. Thrasher, jako dobro uni. Flaturolinkus, šta bi sada trebalo sa time da učinimo? Ajde, budite dobri, dajte nam tog slaga. Pa da vas ostavimo u životu ovaj put. Štit nam neće još dugo trajati. Morat ćemo da ga ispalimo i vidimo s čim će da se vrati. Pripremi se! Sad su se stvarno uplašili. Jel možeš to? Sjajno, prijatelju. Znao sam da ti to možeš. Čini mi se da će nam za kampovanje večeras biti potrebno drugo mesto. S druge strane, ovo je savršena prilika da se Vif trenira. Oprosti što smo te zanemarili. Da, nijedan slag ne može da počisti teren kao ti. Obrada i produkcija Vamos Toys.